Šutnim naslovom zagonetnim, ovako ko ima neki voštar, to ne, to ne čuo što nisam očekivao. Meni se činilo da je Ivana Dimić pisac štance za koncerte, za ta druženja sa prevodiocima i tako dalje, međutim ispostavilo se da nije to baš toliko tačno, pogotovo sam mislio da je ova nagrada Ninova neka prilika da ona bolje upozna Srbiju, jer je zovu sa svih strana, jel tako? Ne govorim o sebi lično, nego govorim uopšte da je u stvari vi intuitivno stvaralac osjeća i vidi iz nekih uglova stvarnost koji nisu uobičajeni i osvetli onda neke delove našeg života koji onda meni kao čitaocu znače jako mnogo da u stvari prodrem u neku vrstu u dubinu sebe. Ja pišem i onda sam ja zato stavila taj naslov, eto, koji tako deluje enigmatično, a u stvari je jednostavno u stvari to objasnjenje. Ja ću dodati još nešto, pošto sam shvatio da ste otvorena osoba, da može da se polemiše. Ja sam mislila o tome kako je umeće življenja da se iz jedne takve situacije koja traje i traje godinama, u stvari kako čovek ima dužnost da dođe do sreće, odnosno da svaki mali segment sreće mora da ugradi u tu tešku situaciju da bi tu situaciju prevazišao, odnosno da bi je pobedio.